svima, dobrodošli u novu epizodu serijala Ja preduzetnik. Danas smo u Šapcu, u firmi koja se zove Novitas Consult i sa damom koja će da predstavlja Srbiju na takmičenju Web Pliko Business Award koja se održava 29. novembra u Ljubljani. Tako da bih želeo da poželim dobrodošlicu u serijal Mariji Ignjatović i da joj se zahvalim na gostoprimstvu ovde kod tebe u firmi. Hvala puno, Bojan. Evo za početak ovako da kažemo šta je to što tvoja firma radi. Moja firma je, jeste preduzeće za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Znači to je klasično deo firma, nismo agencija za zapošljavanje, nego upravo radimo rehabilitaciju kroz programe obuke koje imamo od strane Ministarstva prosvjeti, Uprave za bezbednost, smo dobili saglasnosti i naravno Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja je naš glavni nadležni, nadležno ministarstvo. Ok. To je, na neki način, voleo bih malo i da prođemo kroz razgovor, obzirom da mislim da veliki broj ljudi uopšte nije ni upoznat sa terminom socijalnog preduzetništva i uopšte svega oko toga ide, tako da ću onako kroz razgovor možda malo još detaljnije da upoznamo. E, sad, to je cilj. Da, naravno. A voleo bih sad onako da kao što nam je koncept cijela emisija, da se vratimo u neke tvoje početke, pa da čujemo malo o tvom detinjstvu, školovanju, pa da polako krenemo do ovih današnjih dana, da prođemo i te neke druge nagrade koje si ti podobijala, pored svega ovoga gde ćeš sada predstavljati Srbiju. Pa evo, ajde za početak da čujemo to, gde si odrasla, kako su tekli ti dani, škola, pa da polako krenemo ovo. Odrasla sam u Šapcu i dan danas, eto, živim u Šapcu i kako bi neki naši Šapčani rekli, lokal patriote, šala naravno mala. U svakom slučaju, što se tiče detinjstva, mogu da kažem da sam stvarno imala zadovoljstvo, srećno detinjstvo, gde u odrastanju u maloj sredini dosta toga možete da naučite i dosta možete da se osamostalite, kao što i mi sada našu decu osamostaljujemo. Završila sam, naravno, gimnaziju u Vera Blagojević, sadašnju Šabačku gimnaziju, i posle toga otišla na fakultet, ekonomski fakultet, ali ako pričamo o tom nekom odrastanju, završila sam i muzičku školu, išla na hor, na folklor, eto, nekako imam tu svoju neku umetničku crtu. I dan danas volim da se bavim malo muzikom, igranjem i tako, pevanjem. Lepo. Ono što me zanima, obzirom da znam da si odrastala, roditelji su ti u tom trenutku imali takođe privatnu firmu, pa me zanima neko tvoje učešće u svemu tome, kad si prvi put počela uopšte da im pomažeš na neki način. Roditelji su 1993. godine počeli sa privatnom firmom, imali su veleprodaju prehrambenih i neprehrambenih proizvoda, kasnije je prerasli u maloprodaju. A samo moje učešće, ne samo kroz razgovore, i je počelo, ajde da kažem, nekom možda sedmom razredu, osmom, kada posle završene škole, na letnim raspustima, odem da pomognem, da budem pomoćnik u trgovini, tad smo imali dve male radnje, tako da sam tu učila nekako te neki prvi zanat i prve korake poslovne. I bilo mi vrlo zanimljivo, baš sam voljela i sa ljudima i da komuniciram, da pričam i da pomažem trgovcima i dosta mi je posle značilo u samom kasnije poslovanju, znajući sa čime se sve oni susreću svakodnevno. Tako da, eto, u srednjoj školi sam malo napredovala, pa sam pomagala naravno i u delu administracije, blagajne i tako. Kasnije da ne pričam što se tiče samog fakulteta. Reci mi, je li to možda na neki način i uticalo na to koji ćeš ti fakultet da upišeš? Pa
Pa nije u početku. Ja sam želela prvo da budem profesorka klavira. Mm-hmm. Kao i sva deca imam nekoliko želja, to je sasvim normalno. I sad i moja deca kada me pitaju, ja ću bude doktora, ja ću bude advokat, pa posle toga ću bude zubar. Mislim, to su neke normalne. Ali dobro, mene, one želje koje su me dugo držale jeste da budem profesorka klavira, a posle da budem glumica. Tako da, što se tiče glume, stigla sam, do nekog užeg izbora, ali se nisam prepoznala posle kad sam bila u samom užem izboru, kad sam tu provela nekoliko dana, nisam se prepoznala u tome i onda sam, to je bilo između 3. i 4. godine srednje škole, i onda sam odlučila da ću pisati ekonomski fakultet iz razloga što on daje neku širinu za kasnije poslovanje, šta god to, i svakako je moja opcija bila da to bude ekonomski, državni ekonomski fakultet u Beogradu. I jednostavno to mi je bio cilj i znam da i sad imam utisak, svakako ne želim da apsolutno druge podcenjujem, ali nekako sam pristrasna i mislim da tu i može da se stekne najviše znanja. Da. Reci mi, za vreme samog studiranja jesi stizala da pomažeš i dalje roditeljima oko privatnog posla? Pa to manje. Ali u tom nekom, završavao se ispitni rok 15. jula, uvek sam mesec dana ostavljala da se malo odmorim. Tako da su sigurno bile neke 2-3 nedelje pomaganja oko posla, kada neko ide na odmor, da zamenim i ostalo. Ali sam pričom uvek bila u poslu i da. Prisutna. Okay. Završavaš fakultet i vraćaš se, jel tako, u Šabac? Da, tako je. Fakultet, što se tiče zvaničnog završavanja fakulteta, prvo sam se udala. Dobro. U maju mesecu. Tako da sam se ranije vratila u Šabac, nekoliko mjeseci ranije. I ostavila sam i dva ispita iz engleskog, eto, to je nešto što je ostalo, to sam završila, ima kao anegdota, u petak sam položila, u subotu sam bila na poslu, tako da, tako da je to nekako normalno krenulo i nastavilo se dalje. Čak sam nastavila da radila i onda sam negdje tek u oktobru uzela par dana slobodno spremim diplomski i da završim, pošto je to tad tako po obrazovanju išlo sa diplomskim. Danas mislim da ne treba, ali tad u našem sistemu je treba. U tom trenutku kad se vraćaš, sa čime si se uglavnom bavila u firmi? Koje su to bile neke obaveze tada? Pa, nekako sam gledala da što više naučim od zaposlenih koji su tada radili i da pokupim sve te neke segmente koji su bili u firmi i sektore. Ono što ja najviše volim jesu finansije, analiza, računovodstvo, budžetiranje, ne znam. Ali ono čime sam se i time sam se i bavila jednim delom, a kasnije sam se bavila rekrutacijom, selekcijom kadrova. Mogu da kažem, kada sam se vratila na posao, 2007-2008, mi smo tad imali TAM program pri Evropskoj banci za obnovu i razvoj potrošnog Evropske banke. I imali smo stručnjaka koji je došao da nam pomogne u razvijanju samog poslovanja. Tako da mislim da je to bio fantastičan trenutak gde smo krenuli od biznis plana, šta kako sa strategijom, i ja sam naravno tu bila koordinator i pratila ceo taj projekat zajedno sa njim. I dosta mi je to uticalo na to čime ću se posle baviti i preuzela sam taj deo ljudskih resursa, jer to je nešto što se tek razvijalo generalno u Srbiji i sektor ljudskih resursa i sad se u nekim firmama još razvija ili uopšte ne razvija. Mislim, to je nešto što je na kraju ostavljeno. Tako da sam se bavila rekrutacijom kasnije kad smo završili tam program. Bavila sam se treninzima, rekrutacijom, selekcijom kadrova, budžetiranjem maloprodajnih objekata, analizom, finansijskom istih i tako. Okay. Kad se prvi put javlja uopšte ideja o tome da bi ti želela da pokreneš i neki svoj posao pored tog porodičnog koji već imate, jel
prva ideja Novitas Consulta nastala u takvom obliku ili je to nešto što je se onako razvijalo i evoluiralo vremenom? Pa moram da priznam da se ideja stvorila od majke. Ona je bila na jednom seminaru koji je organizovalo Udruženje poslovnih žena Srbije, gdje se upravo pričalo o načinu organizovanju preduzeća za profesionalnu rehabilitaciju i tamo saznaši informacije stvorila se upravo ta ideja da mi kao preduzeće možemo da osnujemo preduzeće koje će se baviti nečim i na taj način ćemo finansijsku obavezu koja je zakonom objavljena da na taj način izvršavamo. Jer Novitas kao lokalna trgovina imala je preko 200 zaposlenih, imala je obavezu plaćanja svakog petog u mesecu za za zapošljavanje osoba sa invaliditetom, a ako ne zapošljavate, onda morate da plaćate. Tako da nekako majka je dobila ideju da možemo da osnovimo neko preduzeće, meni je to predložila i ajde da kažem, dala zadatak da krenem u realizaciju istog. To je bilo između 2010. i 2011. godine. Razmišljali smo šta to može da bude, šta je to što je kompatibilno trgovini, jer je to naš osnovni biznis, i kako to možemo zajednički da povežemo. Zato i preduzeće nosi naziv Novitas Consult, zato što je Novitas bio prvi osnivač preduzeća, početni. I povezali smo upravo na način kroz pakovanje, selekciju, sortiranje, klasiranje voća i povrća, jer da trgovci u radnjama ne bi trošili vreme na to, mi smo znači bili odgovorni, to jest osobe s invaliditetom su bile te koje su vršile pakovanje u siroportacne, u pet, u kese, u zavisnosti od voća, u zavisnosti od sitno sam da si proizvoda koje smo pakovali, do toga, do klasiranja iz prve u drugu klasu, u treću, u zavisnosti isto tako šta se radi, tako da na taj način smo radili, snabdevali, logistički pokrivali i radili sa Novitasom. Na samom početku rekla si da je ideja potekla na neki način nakon što je tvoja majka, da spomenimo i nju, obzirom da je i ona ambasadorka ženskog preduzetništva i to sve. Jako dugo u poslu isto i u Udruženju poslovnih žena Srbije, jako dugo. Pretpostavljam svakako da ti je i njena pomoć... Apsolutno, i dan danas. Da, na neki način ti i mentor, pretpostavljam. Jeste, ja imam tu sreću da imam besplatno mentora, ali dobro, ona je mi pričala da generalno ta investicija i uopšte mentorstvo i savjetovanje je nešto što potiče iz duše i apsolutno svakome kome treba pomoć, ona bi ukazala i dala kao i ja. Ali imam tu sreću da imam nju za mentora. Naravno, uvijek su mi roditelji bili uzor u tome šta je bitno, šta nije bitno u životu. Porodica kao porodica je najvažnija ćelija i to je nešto dakle crpimo našu energiju i snagu. I zahvaljujući njima, naravno mom suprugu i deci, ja mogu da svoju pozitivnu energiju upravo na neke projekte koji su usmereni ka humanosti da održim i da podržim. Eto, to je nekako što se same majke tiče, ona je jedan od najstrožijih mentora. Mislim da je najstrožija prema meni, prema svima ostalima. Pa onda prema sebi. Ali svakako sam joj zahvalna apsolutno na svemu, jer na taj način se postaje čovjek. Da. Reci mi, kako su ti početci izgledali? Jeste 2011. 2011. smo dobili ideju, 2013. smo
počeli sa radom. Okay. Znači, trebalo je neke 2 godine da se oformi program, da se taj program preda ministarstvima koji su nadležni za sprovođenje pozitivnih, negativnih mišljenja u vezi svega toga, da se dobije dozvolu za rad od ministarstva za rad. Tako da, eto, mi smo u septembru mjesecu, u avgustu, septembru dobili dozvolu 2013. i 1. oktobra krenuli sa radom. Koliko je ljudi uopšte bilo tad uključeno u firmu? Tad, pa pravilnik o profesionalnoj rehabilitaciji kaže da treba minimalno 5 ljudi, to jest 5 osoba sa invaliditetom da bude uključeno. Tačno se zna koji procenat teže zapošljivih i lakše zapošljivih osoba moraju da budu uključeni u program, da postoje obavezno 3 stručna saradnika koji vrše profesionalnu rehabilitaciju. I naravno da bi to sve ispunili, kada se to sve ispuni, onda dobijemo dozvolu za rad. Tako da je 8 ljudi ukupno bilo uključeno zajedno sa mnom, znači 9 eto, ukupno je bilo uključeno u početak rada. Spomenulo si da ste imali nego 2 godine ste se bavili ono nekim predpripremama da bi uopšte mogli da započnete poslovanje. Tako. Šta su ti bili neki ti početni izazovi, najveći sa kojima si se susrela? Kada smo izanalizirali ideju preduzeća za profesionalnu rehabilitaciju, način na koji može da se posluje sa preduzećima, te 3 mogućnosti, to jest prvi je znači zapošljavanje po zakonu o profesionalnoj rehabilitaciji, drugi je plaćanje za nezapošljenje, i 3. su ugovori o poslovno-tehničkoj saradnji koji se sprovode, to jest potencijalni kupac sprovodi sa preduzećem za profesionalnu rehabilitaciju. I kada smo videli koje benefite to, koje benefite dobijaju obe strane, znači angažovanjem ljudi koji su nezaposleni, to jest njihovim upošljavanjem i time da oni ostvaruju prave određeni proizvod, da su korisni i sebi, kasnije normalno i svojoj porodici, znači taj društvene odgovornosti i samim benefitima gde vi kupujući određeni proizvod ne morate državi da, ne morate da plaćate određene penale, kroz neke, ajde da kažem, matematičko-operativne uštede kada se vidi kako to, mi smo videli da tu baš ima dosta potencijala. I nekako smo mislili da će to svi vrlo lako i brzo da prihvate. I kada smo krenuli, u početku, u 1. godini smo najviše bili oslonjeni na Novitas. I nekako smo i mi sami sa organizacijom radili, bavili se kako šta, koji su to proizvodi najbolji da se rade, kako bi trebalo i ostalo. A 2014. kada je Novitas svoju delatnost prepustio, to jest 2013. i 2014. prepustio drugoj trgovini, onda smo izašli na tržište komercijalno i krenuli smo naravno da dajemo ponude drugim kupcima i tu smo došli do jedne velike nepoznanice o tim ugovorima o poslovno-tehničkoj saradnji. Naravno da svako zna da treba da zaposli ili da treba da plati. A ta 3. mogućnost je negde bila za pećku, nekako se nije znalo za nju. Kada mi to ispričamo, ljudi normalno iz te neke nepoznanice, tu je i nepoverenje. Tako da treba dosta vremena da to nepoverenje pretvorimo u poverenje. Kad kažem dosta vremena, minimum 6 meseci do 1-2 godine, da se sa određenim preduzećem koji je novi kupac krene u realizaciju, to jest u snabdevanje i uopšte u realizaciju ugovora o poslovno-tehničkoj saradnji. I to su bile oko baš teške godine jer vi svakog meseca imate fiksne obaveze koje su određene i zna se koliko treba da zaradite. Idete i nudite, a treba to da se realizuje, obrne i imali smo veliki izazov da opstanemo. Koliko dugo je taj, ajde da kažemo, period preživljavanja, da ga tako nazovem, trajao? Eto, mogu da kažem, onako kao ekonomista,
Te prve dve godine su uvek dve godine pokrivanja nekih troškova i nekih, nekog preživljavanja. I to su lepo izračunali naši teoretičari. Tek kasnije dolazi do malo disanja iznad vode i, i posle daljeg napredovanja i ostalo. Znači, taj neki životni ciklus, što mi kažemo, ne samo proizvoda, nego i životni ciklus preduzeća koji postoji i koji negde na nekih 7 godina se negde menja do 10, i svakako gde je prve dve godine u nekom preživljavanju. Šta misliš, da li je bilo, ok, te dve godine su prošle, za te dve godine šta se promenilo kod tebe što smatraš da je imao uticaj i da firma prvo preživi, a i da nastavi da se razvija? Siguran sam da ti je to svoje iskustvo koje si sticala, odnosno da si imala priliku da vidiš roditeljsku firmu iznutra i kako funkcioniše i naravno savjet u majke i sve što si imala. Ali sam siguran da si i ti morala da se menjaš da bi mogla da vodiš tu firmu. Pa me zanima, jel možeš da utvrdiš koje su to neke stvari na kojima si ti najviše morala, recimo, da radiš, da menjaš kod sebe, da bi ta firma i preživala i nastavila da se razvije? Pa nisam baš nešto... sad pokušavam da razmišljam šta je to što sam... pa morala sam budem borbenija, to svakako. Dobro. To je nešto što... nekako spremnija, borbenija, da... agresivnija. Dobro. Posebno, eto, u našoj komercijali. I, i da budem spremna sa odgovorima, s obzirom da sam ja više analitičar nego promoter. Onda sam gledala svaki, kada sam išla da se pripremim apsolutno dobro za svaki novi sastanak sa potencijalnim kupcem i da spremala sam tačno šta ako, šta ako, šta ako. Dobro. Nekoliko tih zanimljivih situacija kada bi nešto bilo i šta ako negde je uvek kod mene davalo neki sledeći odgovor. Dobro. To je nešto što sam, eto, morala da menjam. I da prihvatim... da prihvatim u suštini tu svest da ljudi neće odmah da vam otvore normalno svoje karte i da na prvu loptu neće hteti da odmah rade sa vama i da to sve što su čuli je odmah nepoverljivo i da su ljudi generalno nepoverljivi. Eto, to je meni bilo teško da prihvatim. To neko nepoverenje mi je, jer ja uglavnom se baziram na tome da ljudi čine posao i sam taj odnos između kupca i prodavca i ostalo čine ljudi. Znači, nevezano o tome ko je kupac, ko je prodavac, ako se nađu dve osobe u koje mogu da urade posao, oni će raditi posao. I mislim da to nepoverenje koje treba da izraste u poverenje mi je na početku bilo onako baš čudno. Zašto ljudi tako reaguju, a posle sam se navikla na to. Dobro. Pa mislim da je to neka onako lekcija koju, ali volim i da je naglasim, obzirom da ti si imala iskustvo, naravno, rada u porodičnoj firmi. Jeste, jeste. Ali sa druge strane, ipak voditi firmu sama sada znači neke nove stvari koje moraš da naučiš, kao što si ti rekla, eto, znači imala si scenariju neki koji si pravila razgovora. Da. I to je, ajde možda i da kažemo, neka prodajna veština. Znači, koju si morala da razviješ kod sebe i mislim da je to svima koji pokreću možda u ovom trenutku negde posao jako dobra lekcija da je to jedna od možda i ključnih stvari
koje moraju da nauče. Tako je, priprema. Tako je. Recimo, osnovna je priprema 90%. Reci mi, edukacija uopšte, ok, jasno mi je da i da danas od majke dobijaš dosta savjeta, ali recimo i u tom periodu jesi se edukovala na neki drugi način, baš recimo eto što se tiče tih nekih stvari, što se tiče pripreme za sastanak, možda nekih prodajnih tehnika ili šta god to već bilo. Volim edukacije i dan danas idem na edukacije, na seminare i na treninge, jer mislim da uvek se nauči nešto novo. I ono što je bitno, svako polazi od sebe i od toga šta bi on uradio. I kada se stavimo u druge cipele, to treba da naučimo. Kako taj neko drugi razmišlja i kakvi su, kakva je njegova strategija, ako pričamo o nekom tržištu, ako pričamo o nekom, nekoj komunikaciji, kako treba komunicirati sa ljudima. Ja jesam generalno introvertna ličnost i onda mi to znači upravo sam tu nešto, prvo treba poznavati sebe i znati koje su slabosti, kako bi mogli da to unapredite i posebno u delu prodaje što sada radim je to baš potrebno, tako da apsolutno treninge podržavam i, i mislim da iz svakog treninga treba izvući ključne stvari i to primenjivati. Volio bih sad malo ono što sam naglasio na početku, vezano za celu tu socijalno preduzetništvo i sve. Ako možeš da nam kažeš, recimo, ko su sada neki klijenti sa kojima sarađujete i kako izgleda ta saradnja? Naravno, kažem, one stvari koje možeš da otkriješ ako nisu regulisane poslovnom tajnom ili tako nešto. Što se socijalno preduzetništva tiče, mogu da kažem da smo mi pioniri. Mi kao mi, kad kažem, ne mislim samo na naše preduzeće, mislim na celu tu, ajde kažem, i udruženje preduzeća za profesionalnu rehabilitaciju. Jer od 2009. od kada je zakon donet i kasnije stupio na snagu, od tada je počelo da se malo priča o tome. 2011. je bila velika konferencija o socijalnom preduzetništvu, gde su ljudi razumeli šta je i otišli, dosta njih je došlo tamo, sad namjerno čuo nešto o preduzetništvu i socijalno preduzetništvo. I kad kažete generalno socijalno, vi mislite to nešto onako, kako bi, da to nekom treba nešto pomoći, da je to nešto siroto, da je to nešto jadno. Mislim, možda upotrebljavam jake reči, ali je tako. Imali smo nekih situacija gde kad kažemo, mi ne možemo da kažemo da smo socijalno preduzeće, zato što taj naziv i dalje formalno pravno ne može da se upotrebi iz razloga što zakon o socijalnim preduzećima još nije donet. Ali suštinski jesmo preduzeće za profesionalnu rehabilitaciju ili socijalno preduzeće. Znači, bavimo se određenim zapošljavanjem osoba koje su marginalizovane. I to jedne grupe osoba, to jest osoba s invaliditetom, gde je tačno zakon donet. I mi po zakonu poslujemo i nama je svakako tu na jednom načinu, u jednom načinu lakše. Ali socijalno preduzetništvo obuhvata i udruženja, obuhvata i različite grupe ljudi koji su isto tako marginalizovani i trude se i prave određene proizvode, određena i takođe i preduzeće i pokušavaju na taj način da kroz društveno odgovoran human rad izađe na tržište. Tako da kod nas je ta svest i dalje na nekom minimumu, povećava se, ne mogu da kažem, svakako zato što i vlada i sistem i ostali su krenuli u tom segmentu povećavanja socijalnog preduzetništva, formiranja drugih preduzeća, ali preduzeća za profesionalnu rehabilitaciju su prepostojali kao zaštitne radionice. I zaštitne radionice u Srbiji postoje od 1946. godine. Tako da je, eto, 2016. bilo 70 godina nekim preduzećima. Zaštitne radionice su nastale od udruženja osoba koje su bile defektne sluhom, pa su prve zaštitne radionice koje su nastale bili DES-ovi.
Verovatno ima dosta ljudi koji su čuli za DES, pa imaju u Valjevu, u Beogradu, u Novom Sadu i tako dalje. To su ljudi znači, koji su se isto apsolutno imali zanat u svojim rukama, znali su, bili su preradno aktivni, možda posle rata su imali oštećenja i tako dalje. I znači udružili su se i napravili su zaštitne radionice i velike kompanije i giganti veliki kao što su Zastava, Zorka, Jumko, Javor i ostali su imali upravo segmente i jedan sektor zaštitnih radionica koji su radili određene poslove za naravno njih. I tu su upravo bili uposleni invalidi rada, osobe s invaliditetom i koji su radili po određenim programima, kasnije to da li su i koliko izlazili na tržište ili im je tržište već bilo oformljeno. Znači, tačno su znali kome treba, kako plasirati jer su to veliki giganti kroz svoju komercijalnu prodaju završavali. 2009. i 10. kada nekako se sve to i generalno kada su giganti prodati, završeno kroz privatizacije i ostalo, neko jeste, neko nije, svakako sve se zna šta se desilo sa tim preduzećima. Zaštitne radionice su dobili svoje, to jest oformljeni su kao privredna društva, preduzeća za profesionalnu rehabilitaciju i tu su da se bore na tržištu. Postoje državne i privatne kompanije. Privatne kompanije su kasnije počele se osnivaju, to je preduzeće za profesionalnu rehabilitaciju. Kada smo mi osnovani, tad je bilo 42-3 preduzeća. Sada ima preko 50-51-2 preduzeća. I dalje taj trend raste, što je i dobro. I privatni sektor je sad, ajde da kažem, brojni od državnog sektora što se samih preduzeća tiče. Tako da taj socijalni aspekt i socijalno preduzetništvo u toj meri raste i povećava se. I svakako mislim da i nama je mnogo značilo udruženje, i dan danas nam znači udruženje poslovnih žena koje nas je promovisalo kroz socijalno preduzetništvo, način na koji mi radimo i upravo znam da su nam i neki pričali, mi jedino vas znamo da se bavite. Ali eto, tu ta neka saradnja i taj deo promocije utiče svakako da kada ste u svim krugovima, kada pokušavate da objasnite ko ste, šta ste, čime se bavite, kada također pokušavate da podignete svest u preduzećima za profesionalnu rehabilitaciju i da treba raditi direktno s njima i zašto je to bitno. I trudimo se da uvek i na svakom koraku možemo da promovišemo naša preduzeća i koliko je to značajan sektor za ne samo za osobe s invaliditetom, nego upravo za sve nas. Jer mi, od kada se bavimo ovim poslom, i nama je bilo strano na početku, normalno. Ali kako sve više ulazimo, shvatamo koliko smo i mi bolji ljudi. Ne zato što zapošljavamo, nego mi lično, gledajući naše zaposlene kako treba da ustanu u 4 ili 5 ujutru da bi radili vežbe, da bi mogli da hodaju. Koliko mi onda treba da zahvalimo na toj njihovoj volji, snazi i motivu za život i da sami sebi zahvalimo da imamo to što imamo i da budemo srećni. Tako da sreću čine male stvari, ne velike, to je uvek bilo. Da, nekad stvari uzmemo baš onako zdravo za gotovo. Zdravo za gotovo, ne treba uzimati stvari zdravo za gotovo i svaki dan kada ste sa njima i kad gledate, treba znati cijeniti život. To je onda baš, eto, mi kroz to upravo imamo tu sreću da znamo kako treba cijeniti život. Da, da. Reci mi koliko radnika Novitas Consult ima sada? Sada nas je 22, 18 zaposlenih osoba sa invaliditetom, četvoro nas koji smo tu u stručni saradnik, ja kao direktor, i eto, radimo.
Zanima me sad, recimo, evo, pošto bih stvarno voleo da iskoristimo ovaj epizodu, da i malo i promovišemo i da uopšte ljudima, rekla si i sama da je i dalje sve ovo na neki način jako malo poznato široj javnosti, pa da kažemo, recimo, baš bih voleo konkretan primer da navedemo, možeš reći neku firmu, možda ne, nije ni bitno, kako izgleda saradnja vaše firme sa nekim vašim klijentom. Pa evo, možemo navedemo jednog naših najvećih dobavljača, mislim da, ovaj, to je Deleze. Dobro. Deleze je dobavljač, to je kupac, našeg najvećeg kupca. Dobro. Ovaj, Deleze je naš kupac u delu pakovanog povrća, gde mi za Deleze radimo njihovu robnu marku i pakujemo, znači, prazelu i zelenu vezu. I to smo počeli 2015. u nekim manjim količinama. Ono što svakako želim da pohvalim i da istaknem, da je Deleze imao njihovi ljudi, svečine ljudi, apsolutno su imali sluha za nas, gde su tražili normalnu standardizaciju, kvalitet proizvoda, ali taj kvantitet nije bio presudan. Jer mi imamo određeni kapacitet koji možemo, ne možemo ljudima da nametnemo normu rada, znači to je tako je preduzeće, ljudi imaju različite smanjene radne sposobnosti, neko treba da sedi malo, da stoji, da odmori, da, mislim, to su upravo ta prilagođavanja radnog mesta. I tako da Deleze tu imao sluha i nije nam nametnuo taj neki kvantitet u smislu količina. Ali što se tiče samog kvaliteta, to apsolutno mora da bude po svim standardima i propisima i to smo se uvek trudili da ispoštujemo, oni su zadovoljni sa saradnjom i eto, 2015. smo počeli, kasnije smo proširili asortima na posebnu vrstu čerija koja se zove Daterino, isto sa našim lokalnim proizvođačima. Ono što isto želim da istaknem, da mi kroz ovaj, ne mogu da ga nazovem projekat, ali nego kroz ovu saradnju sa Delezem i sa drugim kupcima, gledamo da i naše male poljoprivredne proizvođače koji imaju potencijala i rade na kvalitetan način, da ih uvrstimo upravo u plasman velikih kupaca. Tako da gledamo šta je to što je kvalitetno, što može da se ponudi. I tako da smo uspeli i da sa čerijem da radimo, da tražili su nam upiti i uspeli smo i to, celak štapić. Isto sa jednim našim lokalnim proizvođačem da krenemo u saradnju i proizvodnju i upakovanje. Tako da, eto, samo širimo dalje te proizvode, eto, mogu svakako da pohvalim njihovu saradnju i to njihovo što su znali da imaju sluha, to je što imaju sluha za nas. Recimo, zanima me, što se tiče odluka koje donosiš, a da su vezane za firmu, pretpostavljam da postoji konsultacija sa majkom, možda još neke dodatne. Zanima me, na kraju danas ipak ti ta koja treba da donese konačnu odluku, gde i u kom će pravcu firma da ide. Zanima me kako taj proces izgleda. Spontano. To ide, znači, na osnovu nekog instinkta, jel? Da. Ja na početku sam mislila da, i generalno sa ljudima kada pričam i kada zapošljavam, to je to neko veliko iskustvo iz Novitasa, uvek sam slušala taj svoj instinkt. I negde gde bi onako rekla, ma dobro, ajde, nema veze, ajde da probamo ili da pustimo, nema veze što instinkt kaže, uvek se ispostavilo nekako da je taj instinkt bio prav. Tako da, mogu da kažem da kroz tu neku svoju intuiciju, kroz taj neki svoj instinkt, znam šta može, šta je pravilno, šta je dobro i tako donosim odluke. Svakako bih želela isto da istaknem da 2015. kada smo imali
taj težak period gde ćemo šta ćemo. Sa dugogodišnjim prijateljima iz Beograda smo ostvarili dokapitalizaciju i da sam ja jedan od četiri suvlasnika, tako da za neke strateške odluke smo tu svi zajedno da odlučimo šta i kako. Eto. Ali sam ja ta koja predloži i naravno vidi da li to. Ima li tu onako nekog pritiska kad se donose odluke? Pritiska u kom smislu? U smislu da od tvojih odluka može da zavisi budućnost firme i da li će to nešto da uspe ili ne. I ako ima, pretpostavljam da uvek mora da ga ima, zanima me ono na koji način se ti nosiš sa svim tim. Da, pa dobro, rizik svakako uvek postoji. Mislim, sada samo treba da vidite na koji način, koliko želite da idete, koliko želite da rizikujete. Želje su, kako kažu neki bankari, više vole da daju kredite ženama nego muškarcima, zato što žene su upravo sklonije s manjim riziku nego muškarci. I eto, ja kao neka koja ne idem u neke jake rizike, nego gledam, imam tu neku meru dokle to može da, i šta bi bilo, kad bi bilo. Nemam te neki jak pritisak šta ako se to desi. Uglavnom gledamo da budemo fleksibilni, imamo tri programa obuke po kojima radimo i gledamo ako pričamo o nekim donošenju odluka za neki novi proizvod, kako svakako izanaliziramo prvo gde taj proizvod možemo da plasiramo i uvek osluškujemo potrebe kupaca. I na taj način donosimo sledeće odluke. Znači, kod mene se prvo uradi analiza, ovako skroz do kraja, tako onda i onda se ulazi u neku odluku. Obzirom da si tako analitična, jesi na samom početku osnivanja firme, jesi imala neki biznis plan onako razrađen? Nisam ni sumnjao, ali bilo je uvod za ovo sad pitanje koje želim da postavim. U odnosu na taj biznis plan koji si napravila, koliko je on bio sličan onome što se desilo u realnosti? Pa, 60-70%. Dobro. 60-70% je sličan realnosti. Tako da, i biznis plan uvek pravim na neke 3 godine. To mi je, zato što dešavaju se različite fluktuacije. I generalno i same promjene u ne samo u tehnologiji nego i u životu su vrlo brze. I ne treba praviti neki veliki biznis 5, 7, 10 godina jer svakako mi ne znamo šta nas čeka za 10 godina u samoj privredi, tako da za 3 godine kada napravite onda biznis plan, onda je to velika vjerovatnoća da će se on i ostvariti. Šta su neke posebne stavke na koje obraćaš pažnju kad praviš biznis plan? Jel ga praviš sama ili to ide onako uz nečiju pomoć ili... Pa uglavnom, kada pričamo o tome šta ćemo da radimo, koji su nam planovi, tu je na prvom mestu cilj koji će biti novi proizvodi. Dobro. Vođeni time koliko i kako ćemo uposliti ljude. Tako da nama nije fokus na proizvodima, kako bih rekla, u smislu da to bude nešto wow, da bude nešto inovativno, da bude nešto ne znam, nego nam je upravo fokus na tome koje bi proizvodi mogli da se naprave, a da to urade osobe sa invaliditetom. Znači, to nam je fokus. I na taj način, kada tražimo mašine, upravo tražimo na isti način, gde kažemo, ne treba nam automatska mašina koja će da uradi sve s vama svoje procese, vi ćete da kliknete dugme, nego nam upravo treba poluautomatska mašina gde ćemo mi na osnovu toga, da će ona olakšati pakovanje, proizvodnju, konverziranje, nema veze, neku doradu, koja će olakšati zaposlenima, a da će oni biti uposleni. Tako da je prvi i osnovni cilj upošljavanje i da to upošljavanje bude kontinuirano i održivost. Jasno.
održivost same ideje, održivost posla i održivost kontinuiteta rada. Svakako, znači, tvoja firma je na taj neki način specifična. Ipak se razlikuje donekle od, da kažem, klasične firme, pošto vi imate drugačiji cilj do koga želite da dođete. Zanima me sad, obzirom da si baš tako analitična kao osoba, tvoj savjet, recimo, nekome ko sad razmišlja o pokretanju svog posla, a vezano za biznis plan. Na koji način bi, recimo, ti sad nekog savjetovala da sedne i da uradi biznis plan i na koje tačke posebno da obrati pažnju? Pa SWOT analiza je nešto što prvo mora da se uradi nekako. Kada imate neku ideju i kada razmišljate o tome, to bi mogli, ajde da vidimo šta je to. Da vidimo šta su to neke interne prednosti i nedostaci, gde se tu nalazi i šta je to nešto eksterno, isto tako pretnje, potencijal, rizici. Tako da SWOT analiza je prvo što treba da se uradi. A kasnije mogu da kažem da sam se vodila nekim instinktom. Dobro. I svakako analizirala tržište. Kada imate neku ideju, pa dobro, da li je to na tržištu, da li je neki proizvod na tržištu. Ajde da obiđemo markete, ajde da vidimo kako se prodaje, ajde da pitamo ljude, da pogledamo te neke cijene. Mislim, kada pričamo o tom nekom delu, meni je slična i bliska trgovina i deo, tako da uvek sam u tom fokusu kada pričamo o privredi, više u trgovini, u marketima. Ali kada neko mora da poznaje sebe dobro, da bi znao kako može imati. Ljudi koji su fantastični inovatori, imaju fantastičnu ideju, urade proizvod, mašinu, ali ne znaju da prodaju. Ili to daju u bezcen, ili poklon. Jednostavno, moraju dobro da znaju, i ako imaju tu slabost, onda da angažuju nekog ko će da umjesto njih prodaje i uradi. Tako da, svakako, prvo sebe morate da poznajete, da uradite SWOT analizu svog biznisa, ideje, i da analizu tržišta. To su neki prvi stvari. To sam hteo čisto da čujem od tebe, obzirom da kažem, jako puno ljudi koji nas prate su tu negde da pokrenu možda posao, razmišljaju ili su možda na samom početku, pa da ipak čuju eto tvoju neku preporuku, savjet, kako i šta, i to je razlog iz koga sam želeo da i čuju to, obzirom da, eto, kažem, i već imaš dosta preduzetničkog staža, što sama, što kroz svoju neku privatnu firmu koju su roditelji imali, i za ovo je to relativno, da kažem, kratko vreme od kad Novitas Consult postoji, dobili ste jako puno nagrada. Znam, eto, kažem, Cvet uspeha za ženu zmaja ste dobili. Ajde, jedno po jedno ćemo, recimo, da krenemo prvo od nje isto. Cvet uspeha za ženu zmaja došao od 2017. Eto, prošle godine u oktobru mesecu. Upravo je specijalno priznanje za socijalno preduzetništvo. I od Cveta uspeha kreće ta neka aktivna medijska pažnja. Posle Cveta uspeha stiže nagrada Stvaratelji za stoljeća, koja je nagrada na regionalnom nivou i upravo je isto tako došla za posebno zalaganje, inicijativu u preduzetničkom razvoju i životu za srednju i jugoistočnu Evropu. Eto, ta nagrada je dodeljena u Dubrovniku ove godine. Isto tako, ove godine, u septembru, sam izabrana za jednu od finalistkinja za nagradu Vrtliko Business Awards, koja se dešava sa 29. novembra. Tako da, isto je na regionalnom nivou nagrada posvećena udovici Kuko, koja je sa 27 godina ostala, nažalost, udovica i nasledila je
nemoj to kažem preduzeće, ali imperiju ovaj, što se tiče hektara i hektara vinograda i nastavila muževi posao. Tako da u njenu čast već 40 godina ta nagrada se dodeljuje i eto ja imam čast da budem deo te priče. Koliko ti znače ovaj, te nagrade koje dobiješ? Svakako znače, ali nekako u tom prvom mahu nisam ni svesna koliko znače. Izgleda da će to tek vreme pokazati. Ali znači mi podrška u Udruženju poslovnih žena. Oni su nam tu bili i u najtežim trenucima i najlepšim trenucima. I nagrade svakako znače kao neki pokazuju taj uspjeh koji ste doprinjeli svojim zalaganjem. Da je to neko prepoznao, da je neko vid da potvrdu rada, truda, napora i tako dalje. Eto, zato znači. Reci mi sad kad smo se ispomenula si rad, kako tvoj ovaj radni dan izgleda? Koliko traje, kako usklađuješ obaveze sa porodicom, obzirom i da imaš dva sina, supruga, kako sve to ovaj... Pa on može da traje 5 sati, a može da traje 25 sati. Dobro. U zavisnosti od posla, ali ono što moram da kažem da je podrška supruga svakako vrlo bitna i uopšte podrška porodice, jer ne možete da radite nešto ako nemate tu osnovnu ćeliju, kao što sam u početku rekla. Radni dan ide normalno, generalno radimo svi 8 sati, ono što je fantastično u manjim sredinama, što je posao na nekima na 100 metara od kuće. Dobro, da. Tako da, djeca mogu lakše da se osamostale, iz razloga što je sve tu blizu. I nekad kada treba da odem ili da završim nešto ili da uradim, sve se to dešava vrlo brzo i vrlo lako. I svakako je kvalitet života u manjim sredinama mnogo, mnogo bolji. I nema toliko tog stresa koji se provede u većim gradovima, da li po prevozu i ostalo, gde izgubite dosta vremena, a opet stignete dosta toga da uradite za jedan dan i da budete u različitim ulogama. I svakako to je odlično. I kada imate svoju firmu, možete da organizujete vreme kako želite. Ja se uvek trudim da je vreme, radno vreme, da bude do 8 sati, ali kad treba da se radi, da se završava i ne pita se radno vreme, mislim, to zavisi da li nekad budi subota ili nedelja, u zavisnosti šta radimo, u kom smo projektu i u kom smo cilju. Marija, reci mi ovako, da ti sad treba da posavetuješ nekoga ko tek počinje ili razmišlja da pokrene svoj posao. Pretpostavljam da je biznis plan, njega smo se već dotakli, svakako jedna od stvari koju bi savjetovala. Šta je još par savjeta onako na osnovu svog iskustva koje bi dala mlađima? A da su tu, kažem, da postanu preduzetnici. Ja se uvek vodim tim upornošću i istrajnošću svoje ideje. Ako stvarno verujete u to i mislite da je to odlična stvar koju treba da se uradi, samo budite istrajni u tom i hrabri. Rizikujte. Sve je to deo preduzetništva. Kako si se ti nosila sa nekim neuspesima koji su nailazili uz put? Kako si bila? Morate da se nosite sa tim. Bude teško, svakako, ali uvek ta podrška, priča, razgovori. Ono kad kažem, kada ste na seminarima i mislite da vi sam imate problem i da je tom drugom mnogo lakše, da on to mnogo lakše završava i radi i ostalo, ne uopšte ni tako. Znači, svako od nas ima sličnih problema i to kroz udruženje poslovnih žena isto
je jaka podrška, zato što kada tu sednemo i kada sumiramo neke svoje probleme, poteškoće, razmišljanja i ostalo, shvatimo da smo svi vrlo slični i da, bez obzira koliko su kompanije male ili velike, da svaka kompanija nosi svoje probleme. Tako da, nekako, kada ste u toj situaciji, kažete sebi da niste sami, da to treba samo izdržati, istrajati, da na kraju tunela je uvek svetlost i da to što radite, radite na pravi način. I nekako da, to je najbitnije, da ako stvari radite na pravi način, ako činite dobro, da će vam se dobro i vratiti. Pitanje sa kojim završavamo razgovor se odnosi na to mentorski savjet koji bi ti dala Mariji, pa ajde da se zadržimo na Novitas Consultu recimo 2013. Da sad možeš da se vratiš i da daš sama sebi mentorski savjet, znači ne taj koji ti je majka dala, nego sad na osnovu ovih 5 godina iskustva rada u firmi, šta je to što bi sebi rekla, što smatraš da bi najviše uticalo da sve to mnogo brže recimo prođe i da se dostigne nešto što si već sada dostiglo, ali na brži i možda i jednostavniji način? Pa, dala bi sebi savjet da ne treba toliko da se nerviram za neke stvari, za neke sitnice, za neke, da ne treba da me opterećuju neka dela koja su u nekom poslovnom svetu normalnija ili se podrazumevaju. Jer ja sam tek 2013. počela učiti u pravu komercijalu. I pre toga sam bila u sasvim drugom segmentu posla. I sad bi, eto, taj savjet rekla da se ne treba opterećivati i ne treba toliko davati srca. U tom delu. Da ništa nije to baš toliko lično. Da, ništa nije to baš toliko lično. Da, tako. Marija, hvala ti puno za odvojeno vreme. Želim ti puno uspeha 29. novembra u Ljubljani. Hvala. I naravno da sve ovo što radiš sa Novitas Consultom, nadam se da smo i mi na neki način malo uspeli da dodatno ljudi saznaju uopšte i za tvoju firmu, ali i za socijalno preduzetništvo, i želim vam stvarno puno uspeha u narednim godinama. Hvala vama što ste mi pružili priliku, eto, da ispričam malo i o životu i o preduzeću, jer svakako će značiti da podignemo svest o socijalnom preduzetništvu i da se više ljudi i preduzeća uključi. Bilo nam je zaista zadovoljstvo. Hvala ti još jednom puno, hvala i svima vama što ste bili uz nas, pa vidimo se ponovo sledeće nedelje. Prijatno!